Lomi! Sjajan napor naši reprezentativnosti. Još jednom bravo za odbor. Dimićo. Dimićo. Drži s Lomi, tako je! Bravo! Široko! Vidjet ćemo šta ću raditi napad. Ide, trče na levu stranu. Vidjet ćemo koju ću odluku doneti sudiji.
Slab, koliko je front slabo, evo tamo. Evo ga, tačno tamo gde je bio, tamo je više.